Hoćete da ispričate za gušterisanje? Ha? Makija, ćeš ti da ispričaš za gušterisanje? Šta je to? To je... Ekspert, gospodine? To je dinozaur s kojeg su napravili od gume i napravili su da može da se pome. Stvarno? I tako su napravili... Znači nije pravi? Nije, ima nešto... Samo što ja ne mogu da nađem, ima neko mesto da se... Da se klikne, pa onda se pomeraju. Ne mogu ja... Ne mogu da nađem.